Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro. Evo ovaj tigar koji doručkuje jutro sa rano, a izuzetno, a on se zove ko strašni bengalac. Petak je, rano jutro, ovaj strašni bengalac je ogladneo. Ovde sad imamo šta? Još nekih jakih, izuzetnih tigrova. Pa kaže, mac, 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 mac. Zovem da li ima još u blizini izuzetnih tigrova. Evo ga ovaj jaki, jaki, šareni, nema mi nadinog, jakog, a izuzetnog. Ajde ti šareni, ajde ti žuti. Ajde ti dobri, dobri žuti, dobri žuti, bre, kako si jak, kako si jak, mačak. Ajde cicka, ajde cicka. Nova, evo je nova, komšijska, ajde. Ajde komšijska, ajde. Da, da, je sita. Sita komšijska, gleda. Nije raspoložena jutro za klopu, dobro. Tigrovi su tu. To je to. Da su jaki, jaki su kao nikad. Nikad jače nisu bile. Što mi ovaj šareni gleda, možda ću morati da ga uhvatim, bre, kako je jak, 18 kg mačak, bre, koliko je jak. Uhvatiti, meriti najjačega, najtežega mačka, bre, kako je jak, koliko je jak, koliko je snažan mačak. Izuzetno, izuzetno su jaki. Izuzetno su jaki kao nikada. Da, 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 da. Stiže i ova šarena jaka. Specijalno jaka. Ajde šarenka, ajde šarenka. Ajde. Dobro šarenka, ti voliš ovo, ajde. Vidimo, da, da nisu ni nešto ni ogladnili jutro se. A tigrovi su jaki, samo tako. Samo tako su jaki. Petak je pre podne. Dobro ljudi, to je to. To je to, to. Petak prije podne, ljudi. Idemo dalje, ima još cicki, mnogo cicki. Treba to sve snimiti. Vidite, vidite. Jedna cicka, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam. Osam. Jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam cicki je ovdje. Izuzetni osam cicki, a jaki. Osam jaki, jaki cicki. To vam je to, ljudi.